Glumac i popularni voditelj zadruge Dragan Marinković Maca veoma je aktivan na popularnoj društvenoj mreži, te vrlo često svojim specifičnim smislom za humor nasmeje pratioce. Tako je ovoga puta objavio pismo jednog predstavnika stanara koji se obratio svojim komšijama sa naizgled veoma ozbiljnim problemom, koji je juče jeo čistačicu u podrumu, žena jedva hoda, drugi put ću zvati policiju, vaš predstavnik stanara, pisalo je u pismu koje je Maca objavio, a koje je izazvalo gomilu komentara.